Na zvuk zvona zadrugari su se okupili za crnim stolom, kako bi im ovonedeljni vođa pročitao novo saopštenje velikog šefa. Dragi zadrugari, neophodno je da Mima odmah razdeli poslove i da se tačno zna šta ko radi kojim danima. Jako je važno da se poslovi podele onim zadrugarima koji će stvarno da čiste, a ne samo da se jave na sastanku. Pozdrav, veliki šef, pročitala je pismo Mima. Ja sam malo pre došla i stvarno sam zatekla haos, kore od banana. Katastrofa je šta sam zatekla. Ja znam da je vama krivo što sam ja vođa i što ću biti tu još 10 dana, rekla je Mima. A zatim prozvala Baneta, Ivu, Jelenu, Gagi, Aninu, Marka, Đedovića i Janu. Zadrugari su se pobunili da neće da čiste. Među njima su bili Nikola Rozović, Maja Marinković, a nevoljno je pristala da čisti i Nina Babić.